Šta misli doktor Miroljub o slanju ljudi na Goli otok i da li mislite da je onaj Buzdovan, znate na koga mislim, tako je, trebao da odgovara za to? I da li znate da li ga je ikad iko optužio za taj genocid prema neistomišljenicima? Pa poznato mi je Goli otok. Ti treba da daš prijatelju da je Staljin vođa svetskih komunista. On je slao ljude po svim delovima sveta da istražuju najgore tehnike mučenja. I onda je on to primjenjivo u praksi i svoje pulene, svoje đake učio kako da muče ljude i on je to primjenjivo na Golom otoku. Moj stric, Rastislav Petrović, koji je pisao knjige o Šćepanu Malom, on je bio na Golom otoku. On je napisao jedan stravičan tekst, nije veliki tekst, ali stravičan tekst o tome, o svom iskustvu. To je jezivo, to je šta su oni njima radili tamo, kako je to bilo življavanje. To su bili bolesni umovi, ti komunisti. A evo, mi danas imamo u Srbiji preko 6000 spomenika komunističkim zlikovcima i ubicama. Stotine i stotine ulica nose njihova imena. Tako da, to je demokratija, to je slika sveta u kojem mi živimo. To je slika sveta. I niko o tome ništa nije izveštavao u svetu. Evo sad ovo što smo imali juče u Crnoj Gori, oduzimaju se crkve. Nijedan svetski medij o tome ne izveštao. Nijedan svetski medij o tome ne izveštao. To nikog ne interesuje. Znači ti možeš, kad ti nekog ubijaš, maltretiraš, pljačkaš, otimaš, razumeš? Kad ubijaš Srbe, naravno, ili Jevreje, to niko ne izveštava. To niko ne izveštava. A ako mrko pogledaš nekog satanistu, to je veliko srpska agresija. A kakav je tekst napisao za Goli? Čudo da je preživao, Bogi se nisu vratili. Preživao je, kako je preživao. On je bio ovako vitalan, jak, ovako izdržljiv. Mislim, čudo kako je doživao, ne znam, 84 godine imao kad je umro. Znaš ti kad oni sednu, brate, da jedu i da piju, kad su skupi ti Srbi iz Crne Gore i ovo, ono. Pa to bi konj crko, brate. Znaš ti šta tu ide? Aperitiv, pa ne znam, ide predjelo, pa ne znam, glavno jelo, pa ovo, pa ono, pa ide vino, pa rakija, pa kafa. Ćubat. Znaš ti šta je ono iz zu? On je umro od srca. I onda ti kad ti čuješ tako umru ti neki ljudi koji su stvarno intelektualne gromade, kao što je, ne znam, onaj, kako zove, Petar Lazović, onaj glumac. Sve te tako zove? Danilo Lazović. Danilo Lazović. Uf, on je kralj. Danilo Lazović, ali brate, kako on živeo. Pa onda onaj Predrag, kako mu prezime, Kijuk. Brate, on je jeo cigare. Nije pušio, nego jeo, brate. Jednak kad ti pogledaš sve te ljudi, pa onda, na primer, mislim, da mi ne zamiri moj prijatelj, sin od velikog srpskog intelektualca Zorana Krasića. Znaš ti Zoran Krasić kakav je to intelektualac bio? Potpredsednik Srpske radikalne stranke. Brate, on nije gasio cigaru. Znači, nije gasio cigaru. Njegov sin isto puši. Vlada je ostavio cigare. Ako je pametan. I onda ti kad pogledaš te ljude, brate, kako oni svoje zdravlje ne čuju. To je da plačeš da takvi intelektualci, takve grdosije, razumeš, tako da ovaj moj stric Rastislav Petrović je dugo živio, ali Goli otok, to je bilo mučilište. O tome niko ne priča u svetu. Nego se izmišljaju lažna stratišta kao što je Srebrenica i tako dalje. A to je svet u kome živimo, satanski svet. I onda nešto mi pričamo. U ovom svetu, ljudi, nema pravde. U ovom svetu nema zakona, morala, pravde. To ima ako odeš u šumu da živiš ili u selo, razumeš? Znači, nemoj da se isteruje pravde, leva pravde. Pravde ima tamo gde je Bog prisutan. A Bog je prisutan kad ti odeš izvan sistema. I sada mi isterujemo neku pravdu. Nema pravde, postoji zakon sile. Znači, zakon sile postoji u ovom svetu. I jedini način da se mi zaštitimo od siledžija, koji primenjuju zakon sile, da se mi povežemo sa silom koja je jača od njihove sile. Nema druge. A to ljude ne interesuje. I onda ljudi neminovno stradaju. Tako da je Goli otok. Goli otok je slika međunarodne zajednice. Međunarodne terorističke zajednice. Jer nikada Josip Broz, zlikovac, ne bi činio te zločine da mu to međunarodna zajednica nije dozvolila. Nikada. Nikada. Oni su ga doveli na vlast. Isto kao što su doveli Antu Pavelića.
Tako da, ali ko se interesuje za to? Zato obavezno štivo. Website pogledi.rs. To je obavezna, obavezno mora se čitati. To ko nije čitao knjige sa sajta pogledi.rs ili gledao video materijale, imate video materijale za sitne pare da kupite na disku, da kupite preko interneta ako ste u inostranstvu, online. Kraljevina Jugoslavije u Drugom svjetskom ratu. Istorija Drugog svjetskog rata. To je obavezno, to mora svako da pogleda koliko misli da ne bude izmanipulisan. To je obavezno štivo. Film. Film general Draža Mihajlović. Obavezno film. Zaista otpisani. To je film koji mora svako da pogleda. A ako hoće da bude, da se bolje informiše, onda čita knjige Miloslava Samardžića. Znači, šta je to? To je slika sveta u kojem mi živimo, gde satanisti rade što će. I on pita da li će neko da odgovara. Ko da odgovara? Pa koji je kriminalac i satanista odgovara? Ajde, reci mi jedno. Pa Hitler je pobegao podmornicom u Argentinu, oni su objavili da izvrše samoubistvo. I došli bolševici, koji su dojuče bili njegovi saveznici, i spalili kao njegovo telo. Pa što ga niste slikali, bato? Što ga niste, nego oni su ga spalili i njegov prah prosuli tamo i ne znam šta. Lovačke priče, to samo budale mogu da veruju. Ali ovaj svet je većinski, su budale i onda oni u to veruju. On zbriso, ima knjiga, detaljan opis kako je zbriso, zove se Sivi Vuk. Detaljan opis. Ante Pavlić zbriso, da nije bilo onog Blagoja Jovovića da ga likvidira, ma zoveš. Koji je satanista likvidira? Austro-Ugarska u Drugom svjetskom ratu spali Srbiju. Pobije jednu trećinu srpske populacije, jednu trećinu. Dve trećine muškog stanovništva koje je vojno i radno sposobno pobije, dve trećine. Niko za to nije odgovarao. Niko. U Drugom svjetskom ratu isto tako. Ko je odgovarao? Pa da nije Mosad otišao u Južnu Ameriku i oteo onog, kako se zvao onaj, nije Himmler, nego kako mu ime, što su onog poznatog nacistu. Znači, izraelska obaveštajna služba došla i oteli ga, brate, iz Argentine. Oteli ga. On nikad ne bi odgovarao. Tamo su osudili nekim kokošarima u onom Nirnberškom procesu. I doveli te oficire što su radili tamo u Auschwitzu i Dachau. I sad njima sude. I kažu ovi oficiri, kaže, pa mi ne mrzimo Jevreje, kaže. Mi smo samo izvršavali naređenje. Razumeš? Izvršava naređenja, brate, on. Razumeš, ima gej parada u Beogradu, on mora da obezbeđuje gej paradu da dobije platu. Ne zna čovjek ništa drugo da radi, zna da tamo napucan s mišićima, razumeš, da stoji i da obezbeđuje gej paradu, da može da se prehradi. I ko je to odgovarao? Znaš kada će da odgovaraju kad dođe jednog dana Hristos? Ko je odgovarao za zločin prema doktoru Branislavu Peranoviću? To je najstrašniji zločin u istoriji srpskog pravosuđa. To neko odgovarao? Nije niko odgovarao. Ko je odgovarao što su mene izbacili sa geološkog fakulteta, mimo svih zakona, uzeli mi novac i zabranili mi da branim magistarski rad? Zato što nisam evolucionist. Ništa nisam prekršio. Je li odgovarao neko? Je li odgovarao neko što su mi upali u pola šest da me maltretiraju, da me hapse, što me Blic prijavio i Blic i njihovi tužioci i sudi? Je li odgovarao neko? Niko nije odgovarao. Ja i ne tražim da odgovaraju. Ne mogu da odgovaraju u ovom svetu. I što su me pljuvali. Ja uopšte ne očekujem, pa možeš da ih tužiš, kome da ih tužim? Kako da ih tužim, brate, kad su njihove sudije i tužioci? Kome da ih tužim? Pa nema se zafrkavao, brate. Oni pljuju predsjednika države, razumiješ, što i predsjednik države ne tuži. Nema pravde u ovom svetu. I zato mogu da se dešavaju goli otoci, i zato što će se dešavati novi goli otoci. Pa evo, ti si imao koliko 2000 razbojništava u zadnjih godinu dana u opštini Gračanica. Na centralnom Kosovu. Pljačkaju kuće srpske, maltretiraju, prebijaju. Niko za to ne odgovara. Niko. Nijednog nisu sankcionisali, nijednog nisu uhvatili. Nema pravde, bato. I onda mi pričamo o goli otok. Nema goli otok, bato. To je bilo iživljavanje, to je bilo razvaljivanje. Pa to se isto i danas radi. To se isto danas radi svuda gde ljudi pokazuju bilo kakav neki otpor satanizmu. Evo, Jovana Stojković, kako nju maltretiraju. Svako ko je pametan i ko radi nešto pametno, njega maltretiraju. A pogleda ovaj, kako se zove, malčanski berberin, tamo neki satanista. Silovo devojčicu, dobio 15 godina. Posle
posle 12 godina ga pustili. Onda opet silovo, dobio 10 godina, posle 9 ga pustili. Onda opet pokušao da siluje, pa dobio 6 meseci, u martu izašao iz zatvora, a evo sad opet oto neku devojču sa siluje. A Branislav Peranović koji je spasio preko 1200 života, 20 godina robije. Nevin čovjek. Spašava narkomana da ne ode kući da izvrši samoubistvo. Sprečava narkomana, pokušava da ga spreči. Joj, u stresu, hoće da se drogira, hoće, hoće. I u stresu mu se kiselina izdaje u disajne organe i umre. Kaže, ubio ga sa predumišljaje, išao je da ga ubije. Zamisli to. I to ga osude sudije i osudi ga Vrhovni sud. Vrhovni sud. Pazi, postoji imena svih tih sudija koji su ga osudili i na Vrhovnom sudu i na ovim nižim instancama. To sve postoji imena, svi će oni da odgovaraju jednog dana. Neće odgovarati, za mog života verovatno neće odgovarati. I ako se obnovi teokrati odgovarat će, ali jednu dana na Božem sudu će da odgovaraju svi. Kome ti da se žališ? A Branislav Branović je realan čovjek. I on se mnogo ne uzbuđuje zbog toga. On robija svoju robiju. Znaš, ja se s njim dopisujem preko pisama. A šta robija, to nije robio 20 dana, 20 godina. Prijatelju, mogli su da gubio. Ovako može da viđa povremeno decu, ima petoro dece, dobio je sad unuče, sad evo njegova snaja, drugo dete će da rodi. Viđa decu jednom, decu i poru viđa jednom mesečno. Bolje to nego da je mrtav. I to je nešto u demokratiji. Znači i mrtav postoji kao opcija. I mrtav postoji kao opcija, mogu su da ga ubiju. Znači oni određuju... Oni su bato bol, razumeš, i onda oni kažu šta će ti to Miroljube da ti pričaš. Pa znaš da možda na grabu si zbog toga. A pa ti vidiš koliko smo mi pisama dobili, koliko je ljudima se otvorilo oči, ovo što ti dobijaš pisama. Znaš koliko ja mailova dobijem? Znaš koliko je ljudi, koliko ljudi gledalo moje emisije i slušalo moje, čitalo moje knjige i tako dalje, kojima se život promenio? Tako je. Znači, radi se Božje delo, radi se pametne stvari, radi se stvaranje dobrih ljudi. To što će oni mene da likvidiraju, ne mogu oni mene da likvidiraju, oni mogu samo da mi skratavo zemaljski život, neće Bog ponovno da stvori. Ja verujem u vaskrsenje. Što kaže onaj rap pevač, onaj Martin Brutal, u svojoj pesmi, kako se zove pesma, Terijerska krv, kaže, ja sam neko ko je spreman na smrt. Ja sam neko ko je spreman na smrt. Čim ti kreš se baviš ovim poslom, ti si potpisao sebi smrtnu kaznu. Da ti pričaš istinu u svetu u kojem vlada Satana. Pa pogledaj u istoriji kako su prolazili svi ljudi koji su pričali istinu. Svi su bili ubijeni. Svi. Čitaj u Bibliji proroci, ali dođe čovjek, priča o moralu, ali ga ubiju. Ako si budala, niko te ne dire. Neće Satana da skače na tebe ako si budala. I Goli otok, to je bio, ali to je bila klanica za Srbe. Tu je retko koji je bio pripadnik nekog drugog naroda. Bilo je, ali to su retki bili. Uglavnom je to bio kazamat za Srbe. Znaš, kakva su tu mučenja bila, šta je... Niko nije snimio film o tome. Niko nije napravio seriju o tome. Bilo su neke knjige ovo ono, ali o tome niko ne priča. Kažu, Goli otok, tamo samo su ih izrabljivali posla. Samo su im davali posla. Znaš, kako je to bilo mučenje, maltretiranje, iživljavanje. Ovo što snimaju ovi Amerikanci, ove filmove i ove serije sa nasiljem i ono, to nije ni 1% onoga šta se radi na Golom otoku. Ni 1%. Da se snimi, da se na osnovu toga snime filmovi, a ne da ti snimaš film Otac na službenom putu i Crna mačka, Beli mačar. I blejanje, razumeš? Se vataš tamo s nekim dronfuljama po jezeru, razumeš? Monika Belucci. Ma daj, vrate. Tako da ljudi tri čuke nemaju. Šta, doktor?